Oci pomaže Bog. Ja sam, kao što ste malo pre čuli, Milutin Popadić i najmlađi, kako su mi najavili, pesnik na Kosovu i Metohiji, ali ne po godinama, već po ovoj zbirci pesama koja je ugledala svetlost dana pre 2 nedelje. Pesma koju ću danas pročitati je posvećena jednom od naših najlepših manastira, za mene lično i najlepšem srpskom manastiru, Visokim Dečanima. I nosi naziv Dečanska zvona. Šta to čuje svaka čista duša, šta to svaki Srbin rado sluša, do molitvu s Božijeg oltara, divna zvona Visokih Dečana. Ta su zvona srce srpskog roda, sve dok zvone biće mog naroda. Želja mi je da zvone i tada, kada Gospod i zemljom zavlada. Šta sve nije srpski narod prošao, tursko ropstvo do Golgote došao, a ta zvona i dan danas zvone, neka zvone u carstvu večnome. A ta zvona poručuju svima, da na zemlji za sve mesta ima, sve što diše neka slavi Boga i poštuje kralja Dečanskoga. Zvone zvona govore Srbima, vratite se svojim korenima, ti koreni reći će i vama, ne možemo bez svetih Dečana. Hvala lepo.